U okviru javnog konkursa za dodelu sredstava prikupljenih po osnovu odlaganja krivičnog gonjenja oportuniteta Ministarstva pravde, osnovna škola Olga Milošević u Smederevskoj Palanci dobila je finansijska sredstva. Sredstva su iskorišćena za kupovinu ormarića za učenike prvog ciklusa. O ovom projektu više u jutarnjem programu razgovaram sa Milicom Avramović, profesorkom engleskog jezika. Milice, dobro jutro. Dobro jutro. Evo, lepa vest stiže iz vaše škole, zapravo projekat ministarstva. Vi ste realizovali, kupili nešto što je, čini mi se, sad u ovom momentu kada mališani od prvog do četvrtog razreda su opterećeni i školskim knjigama i priborima i opremom i svim tim, da im bar deo toga omogućite da sačuvaju u školi. Tako je, ovo je, projekat je zapravo naš i nosi slogan da đačka torba ne bude teret. I imali smo jedan slogan da teška torba osmeh skriva, sa njom su i leđa kriva, laka torba osmeh daje, u nju tad i mašta staje. I eto, mi smo želeli da omogućimo učenicima da imaju više slobodnog prostora, da se osjećaju lagodnije, bezbednije u školi. Takođe, cilj nam je bio, jeste da je prvobitna i prioritetni cilj fizičko blagostanje i dobrobit naših učenika, ali takođe imamo tu jednu, da kažem, emocionalni faktor koji je jako bitan, a tiče se osjećaja pripadnosti samoj školi i jačanja pozitivne atmosfere i u samoj školi koja je pogodna za učenje. A to je ta mogućnost da oni imaju neki svoj lični prostor u samoj školi koji je samo njihov, da prepoznaju da mogu u svakom trenutku u tom svom kutku da ostave sve što im je neophodno, da ne moraju kući da vuku, na primjer, opremu za fizičko ili materijal za likovno koji im je potreban ili, na primjer, neke radne listiće koje rade možda samo u školi, udžbenike i tako dalje. A svesni smo da su preopterećeni, dakle, i ne samo programima, već i knjigama, posebno učenici u prvom ciklusu koji imaju i više udžbenika iz određenog predmeta, a jako su mali i jako im je teško da sve to ponesu na svojim plećima. Evo, ormariće su dobili učenici prvog ciklusa, dakle od prvog do četvrtog razreda. Svaka učionica ima po koliko ormarića? Pa mislim da je po 30 ormarića ispred svake učionice. Za sada smo uspeli i ponosni smo zbog toga, nije bilo lako to postići i zahvaljujemo se Ministarstvu pravde što smo, eto, uspeli da realizujemo tu ideju. Jako je značajna za sve nas, naravno posebno zbog učenika. Nadam se da ćemo u nekom možda momentu moći da realizujemo da mogu da koristi učenici od 5. do 8. razreda, ali za sada, eto, učenici prvog ciklusa imaju priliku da uživaju u svojim ormarićima. Vi kao nastavni kadar, eto, i direktor sa svim svojim kolegama su zadovoljni time. Šta kažu deca, šta kažu roditelji, kakve su njihove reakcije? Svako dete ima svoj ključić koji zaključa, jednostavno to je njegovo tajno skrovište. Tajno skrovište za, eto, i za maštu, ja kažem, i za inspiraciju, možda i za neke tajne, možda i za neke poruke. Imamo puno ovih učenika koji pišu pesme i tako dalje, možda za neki dnevnik koji vode svoj. Mislim da su jako uzbuđeni zbog toga, jako su oni još uvek mali, posebno učenici prvog i drugog razreda, ovi trećaci i četvrtaci se, čini mi se, bolje snalaze, pa eto, sigurna sam da će njihove učiteljice i učitelj biti tu da im pomognu prilikom organizacije, kako da spakuju sve to i kako, kada i koje udžbenike mogu da spakuju ili koji pribor im neće biti neophodan kod kuće i tako dalje. Vrlo interesantan projekat, lep projekat, to nadamo se da ćete za učenike od 5. do 8. razreda obezbediti ove ormariće i da će to škola biti i bogatija za tako nešto. U školi se mnogo šta radi, mnogo šta je urađeno.
urađeno? Jeste, puno aktivnosti ima. U prethodnom periodu, posebno oktobar, nam je bio onako prilično ispunjen raznoraznim aktivnostima i sve te aktivnosti smo negde nazvali oktobarskom oazom Olginom. Imali smo brojna gostovanja pisaca, posebno mogu da istaknem Ljubivoje Ršumović, koji je zaista izuzetan i oko nekih 300 učenika i roditelja je prisustvovalo i naravno nas nastavnika je prisustvovalo toj književnoj večeri koja je protekla izuzetno, zaista u jednoj pozitivnoj atmosferi, ispunjenoj ljubavlju ogromnom, deca su bila oduševljena i mi smo zaista, eto, on je obeležio detinjstvo svih nas i učenici su čak imali priliku da recituju neke njegove pesme, čak su mnogi napisali pesme u njegovu čast. Tako da smo svi zajedno onako uživali. Milice, evo, ovo je jedan od projekata vaše škole. Nestajete, verujem, i dalje se radi. Jeste, puno je zaista stvari koje se realizuju u školi, puno aktivnosti. Imali smo, moram da kažem, da pomenem jednu jako bitnu aktivnost za učeničkog parlamenta. Evo, ja kao koordinator zaista smo puno toga uradili. Moram da pomenem i Olgine ulice sreće. I došli smo na ideju da hodnike škole, stepeništa, hol škole nazovemo po ulicama, raskrsnicama, trgovima i tako dalje. Tako da imamo ulice širokih osmeha, ulice iskrenih prijateljstava, raskrsnice misli i ideja, ulice zajedničkih uspeha, avenije pravde i pravičnosti, onda Trg mira i sloge ili ulicu Fair Playa i tako dalje i tako dalje. I u planu je da to u narednom periodu, one su već urađene, ali ćemo u narednom periodu to postaviti i u samoj školi. Osim svega ovoga, ono što je najvažnije u školi se uči, jesu li deca dobra, evo polako idemo ka tom prvom klasifikacionom periodu, eto, bar što se engleskog jezika tiče, su deca savladala ono osnovno što je predviđeno planom i programom? Mi smo završeni taj prvi klasifikacioni period, predstoje nam roditeljski sastanci, uvek je taj prvi ciklus onako bude i prilično izazovan dok se oni uhodaju, dok vide gde su, koliko su učili, kasnije oni postanu malo vredniji, s obzirom da su nam letnji raspust je prilično bio dug, oni su se dosta opustili, sigurna sam da će im u narednom periodu biti i mnogo bolji rezultati, ali vole, posebno što je engleski jezik onako njima blizak i oni u tome uživaju i zaista se trude, većina učenika pristupa tome jako onako kreativno, mogu da kažem, i da su prilično maštoviti, da predlažu i raznorazne aktivnosti koje možemo da realizujemo na času. Milice, hvala najljepše za gostovanje u jutarnjem programu, a mi ćemo sada da pogledamo jedan spot, je li tako? Jeste, uradili smo jedan promotivni spot sa učenicima, možete da vidite kako oni to koriste, te ormariće. Ormariće, vezane za ormariće, da. Jeste, i eto, želim im jedno uspešno i lepo saradničko korišćenje tih svih ormarića i da uživaju u jednoj pozitivnoj atmosferi i da prosto atmosferi koja će da omogući dobrobit za sve učenike.